Hej, vije postojano go gužva. Poleg. Sigurno nešto ubavo propuštate. Hej, komši. Koga je vreme za družba? Nema nevreme. Hej, tivki i sramežljivi. Dajte i šansa na sve koja šansa. Hej, frendovi so cel svet. Ne čekajte vikend. Od ponedeljnikom napravite petok. Hej, za site ubavi momenti pred nas. Da sozdademe novi sećavanja. Skopsko za nas.